Zajebo se se, ne znam pesmu. On ti je godan. Hvala Bativić. Nemoj samo da padne kamera. A? Mobilom. To je bilo strašno. To je bilo strašno. Hvala vam svima što ste došli na 4. jam od sessiona. Hvala svima, hvala Vadabuti, hvala Slađanu. Nastavljamo dalje sa programom. Bina je otvorena, izvolite.